Bilo je i ranije teško. Dobro, sad je stvarno... Glavu gore. Ajde, sad, glavu gore. Ne, ne radi se on uopšte o tome da li je teško ili nije, nego dok li će bude ovako, bre, te kara kogod stigne, bre, ajde. Kakav je to reč? Izvini, molim. Nije sramota pred Maja. Izvini, iznervirao sam se. U ovoj kući, reči na PKJ, nikada se nisu mogle čuti. Mi pristajemo. Hoće da popijemo čaj? Hajde, ajde. Ali čekaj, alo, majko, gde ti je ova mrtva priroda što je stajala kod ovej, kod ove lampe? A mi se zavodi? Da, dečika Bože. Kada je to odmislo? Odavno. Kad je trebalo da platimo struju. Ovo, super. E, pa upaka je malo. O, dečika Bože za struju. Malo smo bedni, a? Nismo. Znam ja zašto ti to kažeš. Zato što ja moram da tezgarim, da izmišljam sebi neke razne poluglumačke tezge umjesto da se upozoriš. Znaš šta, Crnjak je da čuvena Olga Krunić, nekadašnja Ofelija, Milica i Snežna kraljica nema ulogu. Kad se seti da si za ovu radio reklamu mjesec dana uvežbavala da veselo izgovoriš. Kiki, prvi srpsko-japanski giros u Beogradu. Jesi s vama. Ah, to je neka umjetnost. Da. A najveća umjetnost, sine, je preživjeti danas, da uspravno. Da nikoga ne voliš i da nikom ništa ne duguješ. A jednog dana, kad bude trebalo, vratit ću se ovoga na scenu, Petko. Dok ne radimo sve što možemo, da preživimo. Da, ali meni je žao stvarno. Šta je kad budete žao? Što ima da ti bude žao? Pa jedno lula Miša, prvakinja. Ti za lula? Ona je otišla kad je bilo veliko čišćenje u pozorištu, pa su i nju otpustili. Pa otišla da radi po kućna pomoćnica i to kod sestre kod zene. Boga ti toki profesor. Prodaju pomoranđe. Doktori rade na benzinskim pumpama. To ti je, sine, prosto tako. To je ono, znaš, te, razumeš? Šta je te? Pa tako zvana tragičnost tranzicije. Dečko tiče blago njemu, stvarno si dobro. Živa si vatra, bit će nešto od tebe, samo moraš još malo da se opustiš, razumeš, da zaboraviš ko si. Nažalost, da. To je kako i nam sreću. Jeli, nisi rekla kako izgleda tvoj dečko? Je li ovako visok ćelav, znaš? I nosi kajlu. Liči na Roland Dezodorans. E, jesme, ja vam te gulim projeve kod lajnove. Dobro, vi ste mladić, ova. Mada, pazi, imate Roland moment. Alo, ja sam tvoja Loreta, mogu da budem tvoja kućkica i mogu da budem tvoja mačkica. A? Ej, gazda! Pa gde si, kako je u mesari? Ke ludo! Guten Tag. Šta hoćeš da ti kurva donese svinjske šlice? Ajmo, meni. Vidi srce, mene traži diplomatija. Savet Evrope. Da. Save the children, Human Rights Watch. Dobro, hoćeš da duže ili pohvala? Da povedi ga, molim si mi kajne guse. Šta, da se skinem? Pa evo, skidam se. Ali onda baja. Jeste, baš sam uzela veliki, debeli tučak. Špetlozak, a? Da se nagrem na put, pa nema problema. A baska? Da udaram, pa kako da ne? Ove štume pošta na tvire! Ja da vidim! Ti zanem, pa ti šta daži se? Ti jupele! Ti ćeš! Mama!
a ne nekakav idije, fuj, mi. Ja sam čula za vas, samo ja, mi u Dudovici nemamo ni dobro. I ja uopšte... Ajde, ne sam priča si normalno. Što? Dobre, mi... Zarona! Zarona, ili moja. Pa Mimi, zar tako? Jo, dobro, bre, Milivoj, zašto baš ona da ti bude majka? Ne diri mi mamu, joj. Ona meni može. Tišina! Čuti, čuti! Tišina! Ej, što čujem? Ni jedno, ni drugo. Da shvatiš da... Dobro, robi. Zašto nosite ove perike? Da, sad mi je jasno. Jasno, da. Vas dve spremate neku predstavu. Da, pa... Da. To ima smisla. Pa ipak ne. Kako ti ovde sam ti zabranila da dolaziš sve najavne? Pa došao sam po pas ciklu koji sam ti greškom dao. Pročitala sam tvoju dramu, zgrožena sam, ali o tome ćemo posle. Zamislite, gospođa Olga, pristao je da piše dramu o Srbinu Amerikancu koji hoće da usvoje dete. Ajde, čuti, nemaš pojma. Šta ti, poponarni sin pisac koji piše gabiš mi se, Milivoje. Tebi, kada ti? S kojim pravom, kurvice mala? Ma, manje smo mi, kurve! Ovo